12 эпизоды. И ну, далее. Само настолько кого сам заграли, мы то что то. Брат 3. Настолько что. Брат 3 настолько. Чек. Ой. Ничто не видимо. Брат, ты кулику треба ой. Что? Кулику треба ой. Ставил бакли с обсидиан. Код обсидиан. И мы само мы да заградимо ой, нендер просто. Смо они... Aha, tu je nether portal onaj. A ovdje ćemo zagraditi novi. 3. 1, 2, 3. To je to. Idemo i ovo da zagradimo. Evo, dobro. Da, dobro. Ili treba još jedan blok? Ne, treba još jedan blok, ljudi moji. Trebamo još pogrešiti s molice oplavljeno. Mi smo malo kasnije. Ljudi, ljudi moji, evo nas, zagradili smo. Sad i ovo sam ostavimo i nedar portal. Malo sam kao drugačije napravila. Malo široko. To je kao što vidite, tu je nedar. Aj sad da vidimo da će se stvorimo. Gdje sam ja? Pa je na isto mjesto, ljudi moji. Pa na isto mjesto smo se stvorili, ali opet ovo je jezivo. Kao da ideš dole, onda ideš na gore. Recimo, možda hodaš. Bolje ovako da idem, to nije jezivo. I moramo mi da prekinemo epizodu. Gleda mi nether, evo ga. Iskada sam se mnogo zaigrao ove kućice. Vraćamo se u našu sobu. I ljudi moji, ja mislim da će to biti to za ovu epizodu. I ono i to je to za ovu epizodu. Ako vam se svida, ne zaboravite, lupite like, lupite subscribe. I to je to za ovu epizodu. Ako vam se svida, ne zaboravite, lupite like, lupite subscribe. Patite se na doručku, se među šedze, znate, upalite to zvonce. Upalite to zvonce. Mi se vidimo u sljedećem epizodu. Ćao!